Gde ste bre ljudi, dobrodošli u Lazar Games i mi svi danas ćemo igrati GTA 4. Kupit ćemo, preći ćemo jednu misiju, jer ćemo da kupimo auto. Imamo koliko para imamo? 5000. Pa, mislim da ćemo kupiti auto. Inače, nisam bio kući pa nisam snimao jedno vreme. I malo sam igrao malo više i prelazio sam misiju i skupio sam 5000. I prelazio neki čovjek sa limuzinom, ja sam pokupio parkir ovde. Staru kuću su mi zapalili pa sam došao ovde i sad idemo na ovaj mali, sad idemo detu. Najbliži nam je ovaj ovde. Sada ga obeležim, tako. I ono sad do njega, sam da ukradem ovaj auto. Dobro, da ukradem jedan auto, dok ne poginemo. Ovo ima ovdje neki se skršio. Odgovarat će. Ovo. Zoran se neku skršio ovdje. Idemo što pre do tamo. Pa ćemo malo se vozikam na autom po gradu. Dobro. Malo mi laguje. Svog snimanja je dobro. Izdržat će se. Ne! Radi svetlo, radi mi, dobro je. Ne bio mi samo sredinu. Ili je tako već bilo, ne znam. Idemo onuda. Da smo blizu, nismo blizu. Evo neki helikopter. Inače, ja sam okričao mnogo stvari. Mislim, nisam mnogo, okričao sam stanicu za helikoptere i neke misije, i to bi bilo to, ono. Ništa više nisam otkrio. Mislim, napravio. Svet mi je iste veličine koji prošli put. Nije mi se proširio. Trebamo još misije da prelazimo da bi mi se proširio svet. Koji ćemo da radimo na narednim epizodama ili pre epizoda. Neki mislim, uskoro će mi se zapali auto i to neće voljeti. Tu tu. Čekaj, pa čekaj. Sad gledam pravim krug zato što je to ovog dobro. Opa veću. Ja sam imam lijep auto za da se kupi. Sad ćemo da prvimo da ga kupimo. Ako može se kupi, ako ne, onda sam čekao skupio pare. Idemo i imamo naš web. I imamo kupno auto. Sada vidimo koji sam ja to hteo. Evo, 42.000 hoću na jedan auto kupno, ali sad. Mali problem. Da li mogu njega da kupim? Mislim da ne mogu. Mislim da sam se zeznao. Pa ne, imam 53.000. Čekaj. Imam 53.000, što je onda ga kupim? Mislim sam da imam 4.000. Što je ovo? Tu mi je ništa. Hoću ga kupim auto. Zašto? A tako vraćam nazad, dobro. A ne, hoću auto kupim, če ne gdje sam auto. Sad čekajte malo, pa što ne mogu auto kupim? Ja mislim da trebalo bi da mogu, a ne mogu. A vidjet ćemo sad da sad zapišem ovaj broj. Sada je prvo da zapamtimo, 2, 6, 5, 5, 5, 5, 2, 4, 2, 3. Izvinjam se, zbog sam da zapnuti broj. Hajde, prvo sad da okrenemo. Idemo. 2, 6, 5. 5, 6, 5. 5, 5, 5. E, zaboravim se. A, da li je moguće... Ne, moram da naučim kako kupiti auto. Izaći.
Dobro. Idemo ponovno da probamo. Ajde, kupi se više. Sad nerviram se za džabe. Daj ovo te. Baš lepo auto. Nadam se, ofarbajte to. Kad ja ne znam engleski sad ovo pročitam. Opet ja površno dugo sličio. Dobro. To je malo, da ispikam sve dugmeće što mogu za kupovanje, osim slova E, tako mi samo vraća. Da li je moguće? 2, 4, 2, 3, 2, 6, 5, 5, 5, 5, 2, 4, 2, 3. Ajde, probat ću. Ne znam ti. 2, 6, 5, 5, niš. 2, 6, 5, 5, 5, 5, 2, 4, 2, 3. Ništa. Lepo. Aha, to je da izgleda. Ima neko objašnjenje kako da kupim ovaj auto? Ovo 625, to ne mogu. Ovo 43.000, to imam. Sami se vidim. Ovo su 3 sila, za njega nema. I znam, ne mogu da kupim ovako auto. Ako neko zna, kaže u komentarima kako ja da kupim ovaj auto. A do tad možda skupim par iz ovaj auto, ne znam. I... Sad ćemo kopnuti od čovjeka. On se. The chopper is prepped and waiting off Grumma Road in Northwood. Your sometime accomplice Jacob is there. He's riding shotgun on this one. Jacob? The Rasta? Don't ask. Ne mogu da slušam. Dobro. I to je to za ovu epizodu kupovne. Dobro sam mislio, sad ću ja to da rešim. Da rešim sad da ne bude upropašćena epizoda. Daj gas. Idem da ne daleko. A, daleko neću stići. Ja trebam stvarno duže od 10 minuta. Dobro, izaći će danas onda još jedan video. Pa, to je to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj. Pišite mi u komentarima kako kupiti auto ili bilo šta preko interneta. Vidimo se. Ćao!